Šta bih ja uradila da sam Kina mama? Da. Da. Pa ja bih podržala Lunu zato što, koliko ja znam, Kija je rođena takođe u vezi sa oženjenim muškarcem. Znači, Kijin otac je bio oženjen kada je nju majka dobila, tako da smatram da gospođa Nadica i tekako razume moju čerku i podržava ljubav. Mislite da pošto to neko može da razume? Pošto je rekla da je Kija rođena u ljubavi, da. A mislite da to neko može da razume? Pa ja mislim da ima puno ovi što to razume. Ja mislim da to niko ne može da razume, da je to jedna sramota što se to dešava. Hvala. I moj, ja želim samo da kažem da je moj fan Kija. Ja mislim da ste vi fan Kijin, tako. Odnosno, da. Kijin. Da, baš zbog toga što proživljava, ja sam njen fan. Ja se nadam da će ona da pobedi. Ja isto. Želim joj susreći. I samo želim da pozdravim Dušicu puno. Hvala vam. Je li imate neko pitanje još? Ne, nemam više pitanja.